Brada, dobrodošli na još jednu recenziju stripa. Ovoga puta radim recenziju 13 integral broj 2 u izdanju Book Globa. Ono što je interesantno kod ovog integrala broj 2 je da ga je jako teško naći i kupiti, veoma je redak i ja sam ga našao na jednoj aukciji, ali sumnjam sada da li je ovo piratsko izdanje. I tu mi trebate vi da mi pomognete. Molim vas, ako znate, u komentarima napišite da li vam se čini da je ovo piratsko izdanje, a evo zbog čega to o tome razmišljam. Zato što je kvalitet papira potpuno drugačiji nego u integralu broj 1. I sada ne znam da li neko od vas možda to zna, da li su u pitanju neka takva izdanja gdje je ovaj papir drugačiji. Znači, nemamo više onaj sjajan masan papir kao integralu broj 1. I papir je deblji. Kada uporedimo integral broj 1 i integral broj 2, evo ga kec ovde, kada ih uporedimo, vidjet ćemo da je dvojka deblja, a ima potpuno isti broj strana. Znači, stranice su, papir je deblji. Također, ovde gore vidimo da je ovaj natpis integral ima drugu boju. Ovde na dvojici je siva, na kecu je bela boja. I još jedna razlika koju imamo je što na integralu broj 1 ovde imamo cenu od 159 kuna, a ovde ispod bar koda na dvojici nema te cene. I sada to mene navodi da razmišljam da li je ovo piratsko izdanje, ali malo mi je čudno, mislim, ako je to piratsko izdanje, ako je taj strip tako redak, zašto tih pirata ne bi bilo mnogo, zašto sada, što je bio samo jedan da se kupi, ne razumem. Molim vas, u komentarima napišite da li znate o čemu se ovde radi, da li sam ja kupio piratsko izdanje 13 integral broj 2. Biće mi jako drago ako mi pomognete da odgonetnem tu misteriju. Papir je, kažem, drugačiji i ipak papir znači za crtež. Znači, crtež delo je mnogo impresivnije, mnogo lepše u integralu broj 1, onom masnom papiru, nego što je to ovde slučaj. U drugom integralu priča postaje previše zapetljena za praćenje. Baš zahteva koncentraciju. Kao što sam napomenuo u recenziji prvog integrala da je 100 metaka inspirisan ovim serijalom, isto imamo ta konstantna otkrića delova misterije, ali ujedno i otvaranje novih misterija. Samo što je u 13 to mnogo ekstremnije, u smislu da je svega više, sve brže i teže za praćenje. Integral 2 postaje toliko lud sa twistovima i šokantnim otkrićima, toliko over the top, da jednostavno moraš da ga voliš. Koliko god da mi ništa nije jasno, ipak uživam u čistom ludilu nejasnoće. Ok, da ne preterujem, razjasni se svaka nejasnoća kasnije. Ne ostaje ništa dugo nejasno, ali u nekim trenucima je stvarno teško pohvatati sve. Da ne bude spoilera, samo ću reći da se Van Ham u drugom integralu bavi određenom političkom tematikom, koja je više nego relevantna za današnju politiku u SAD-u. Fasciniralo me koliko je stara ova priča, a mogla je da bude napisana i danas. U prvom integralu bio sam više oduševljen crtežom nego pričom, a u drugom sam oduševljen kompletno svime. Posle prve dve epizode iz drugog integrala završava se prvi ark, po kome je rađena i video igra 13 i koji je bio objavljivan u raznim strip časopisima na ovim prostorima. I u trećoj epizodi kreće novi ark, tako da je ta treća usporenija malo, ali dosta dobra takođe, ništa nemam da zamerim. Kao jedna uvodna za novi ark, super je. Vidjet ćemo šta će dalje biti u trećem integralu. 13 mi je za sada, posle dva integrala, jedan od najboljih serijala koje sam ikada čitao i nastavit ću da ga skupljam obavezno. Ocena 5 od 5. Podsjećam vas da je krenuo sa radom Brothers Instagram profil, zove se Brothers Donja Crta, pa se vidimo i tamo. Ćao!